Baby, I've been waiting night and day. I didn't see the time. I waited half my life away. There were lots of invitations. I know you sent me some, but I was waiting for the miracle to come. I know you really love me, but you see my hands were tied. I know it must have hurt you. It must have hurt your pride. To have to stand beneath my window with your bugle and your drum. And me, I'm up there waiting for the miracle to come. Yeah, I don't believe you'd like it. You wouldn't like it here. There ain't no entertainment, and the judgments are severe. The maestro says it's Mozart, but it sounds like bubblegum. When you're waiting for the miracle to come. Kletvu i zakletvu. Spojiti kletvu i zakletvu. Ali spojiti kako? Efektnom frazom, namenjenom potomstvu, u stihu, da se bolje pamti, pritom u narodnom, vulgarnom stihu, da deluje na mase. Ko ne došao u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo. Rujno vino, ni pšenica bijela, ne imao od srca poroda. Rđom kapo, dok mu je koljena! Vidi, evo, kakva grubost i kakav rafinman u isti mak. Prvo ga raspališ najstrašnijom pretnjom za Srbina, da mu ne rodi vino. A onda, pravo u glavu, zapretiš mu jalovošću. E sad, što se naš narod koliko plaši jalovosti, ja to nikada nisam razumio. I kad si ga tako sujeverno, sasvim ošamutio, onda dodaš malo morala, pa malo pretnje, malo sramote, rđom kapo dok mu je koljena i gotovo. I čik ti sad ne dođi na Kosovo. Mi političari nikad ništa pravo o narodu ne znamo. Pa ipak odnekud uvek pogodimo tačno šta treba da mu kažemo. Ne, pametno za sve. Odlična ideja, priznaj Strahinja. Priznaj da je odlična, priznaj! Izgleda da ću morati da priznam da jeste. Samo mislim, meni je tu ipak uvek nešto bilo potresno, ozbiljno, sudbonosno. Recimo šta? Pa recimo ono za našega cara, za kršćasni slobodu zlatnu. Tako je. Mali? Moj Strahinja, samo tako ovejani provincijalac kao što si ti može u to da poveruje. Evo ga, naivan pa to ti je. Dobro, u redu. Može i tako.
Ako ti se tako više dopada, samo znaš šta? Krš, časti, sloboda zlatna, to je tautologija. Šta? Šta? Koji auto? Tauto, vojne nije auto, tautologija vojne. Vidi zete, sve se zete na svetu pravi, sve. I ovaj klavir, istorija. I tauto. I predanje. I ljudi! I ljudi vojne. Vidiš, neće uopšte biti veliko čudo ako se jednoga dana, posle mnogo godina, počeo meni govoriti i pisati da sam recimo bio starac bele brade ili ne daj Bože veliki junak, ja, koji sam kukavica po ubeđenju. Bravo. Jedno vrijeme sam se čak nosio mislio da napišem svoju biografiju, ali sam se uplašio da ne dospijem u ove svetitelje. Ajde zete da si mi zdravo i uči za životu, zete, uči. Boško, hoćeš i ti, Boško? Hoće Boško. Hoće i Vojin. Za Vojina znam da neće. Prođoh goru Javorovu, a i drugu Jabukovu. Hvala. U treću me konj zanese, Bog nanese, u toj gori beli dvori, krivim perjem pokriveni, kitom smilja zatvoreni. Pred njima je devojčica. Pozvao bih je, neće hteti, a to bih je neću smeti. Tata, ako smem da primetim, vaša iskustva sa ženama brojnija su nego neka druga iskustva. Znaš šta je najinteresantnije u tome što si izvolio da primetiš? Najinteresantnije je da je to tačno! Ali niste više baš tako mladi. Navika, sine, navika! Eto ima vas! Prokleta navika! U njoj se i ostarilo, a sve što je živo, svoje radovanje ima i svako radi ono što ume. Oče! Evo, tražite recimo od Vojina da mora primiti, evo, neka izreci, to je jedan stih ako može. Ko, pa on je majstor! Ajde, Vojine! O, nema pojma. Pa ko te majstor? Ajde! Maestro. Voz polazi, a ja plačem. To! Bog te jeba moja beba! To je poezija! Neće hteti šenica Bjelica, kod je došao u boj na Kosovo. Kakvog uopće značaja ima ta glupa i romantična istorija? Ima Vojne, ima! Učite životu Vojne! A život nije jelištu i proćijom livadom, je tako, zete? Ne, život nije što i polje. Pa, dobro, sad livada ili polje, zete, što ja volim s tobom da razgovaram. Znaš šta, ja ovdje nemam s kim. Ovi se moji svi zanjeli s ovom gužbom, ovo. Turci, Skupština, Kosovo, izbori, opsadno stanje. Ovo sada, znaš. A što ti je cilj viši, to ti je čovek niži. I što više u daljinu gledaš, to sve manje oko sebe
Vidiš. Vidiš. Ti si nešto zabrinut, jel da? To, upravo ste, Turci, Skupština Kosovo, opsadno stanje, pa sad i ti izbori, mislim, vremena su stvarno mutna, mi smo ponovo usamljeni. Pa šta? Pa šta? Ko je? Vojne, mira, Vojne. Samo neka počnu, što li počele? Pobedo! Vojne, telefon, Vojne! Telefon! Treba svakom usaditi u svest da je naša stvar sveta. Ima da smo usamljeni u ovom trenutku i bez pomoći hrišćanskih naroda. Treba i ovoga puta ostati na Megdanu za stvar krsta i slobode zlatne. Pa ili pobediti ili izginuti. Car je sinoć odlično govorio na skupštini. Jesu, odlično. Malo sam zamuckivao. Tačno. Car je zamuckio, vidi ga sedi. Kod Boška ti je sve jednostavno, hoće čovjek da bude heroj. A to kad čovjek hoće, ako nema samo neki ovi organski smetnji, onda će on to i biti. Pa junaštvo je najjednostavnije od svih vrlina, čak si i recept zna, ima to u starim knjigama. Vidi ovako, uzmeš 3 grama čvrste vere, tako, u nešto. Onda uzmeš 3 grama neobaziranja na posledice. Onda uzmeš dobru deku jake volje i sve to dobro promešaš. I gotovo. Aj, za kršćanstvo i slobodu zlatnu! Pi! Osjećam se kao da sam se pričestija! Znaš da se te, nama junacima uvek se osluši grlo kada držimo duge govore. A da, ti to ne razumeš, ali možda veruješ meni koji za... Kukavica po ubeđenju! Uvek bio, Vojne, uvek bio! Ajde, sete da si mi zdravo, sete. Meni dosta, ja stvarno ne mogu. Ti si stvarno nemoguć čovjek. Pa ti si nemoguć čovjek. Pa tako si mi, zete, nekako si mi tako tih, pa si mi fin, pa si mi pribran, korektan, zete. Znaš šta? Zete, i oprezan si, ili da si jednog dela da kažeš, zete, Nije važno. Kako nije važno, kad je važno? Nije važno. Da si htio da kažeš? Nije važno. Ma važno, da si htio, da. Pa mislim, stvarno nije važno. Pa kako nije važno? Dobro, ali ozbiljno ako možemo. Ozbiljno. Brz! Sikte! Gdje tamo? Evo. Ozbiljno. Htio sam da kažem da su vremena ponovo mutna, da smo mi usamljeni i da je... Već sad sam uskio, jeli? Da su Turci ponovo jaki i uporni. I da lako ginu, čuj, Turci jaki! Jaki! Turci jaki! Jaki da bome da su jaki! Vidi ti ovo kretena. Jel ti vidiš šta ovaj kreten radi? Evo vidi ga. Varvari su uvek jaki kad naiđu na civilizaciju. A civilizacija se od varvara brani, kako? Prezilom! Znači, brani se slabo, a srećom. Srećom, mi nismo neka jaka civilizacija, inače... Nismo. Smešno, jeli? Nešto je smešno. Šta je smešno? Šta je smešno? Šta je smešno? Gdje sam ja ono stao? Kod inače. Inače? Inače, šta inače? Stali ste kod inače.
Ne, stali ste kod toga da nismo jaka civilizacija. Pa da, tačno, mi nismo jaka civilizacija, da, inače, stali ste kod inače. Mi nismo jaka civilizacija. Zato bi nam ponovo mogao zatrebati jedan izdajnik visokog ranga. Radi koncentracije narodnog gneva i posticanja herojstva. Treba svim sredstvima održati stvoreno raspoloženje i visok moral naroda. Živjeli. Čekajte, šta vi sad onda mislite? Kako će se sve ovo svršiti? Ja ću da ti pokažem, dragi naš zete, kako će se svršiti. Pazi dobro. Ajde, pazimo dobro, ajde. Imam recept. Uj, Kavaso, piši recept. Pazi dobro. Uzmeš 50, 60, 70 kila žive vage i pozvao bih je. Da li će hteti? Neće hteti. Hoće hteti! Oto bih je! Hoću smeti! A da, je li ovo tautologija? Tautologija, sine, tautologija! Jeli, zete, šta misliš ti, zete, i ovi tvoji istomišljenici, kako će sve ovo završiti? Ne znam ja. Vi ste tamo u skupštine, bolje ste obavešteni, uvek znate sve tajne. Pa vidite, svršit će se tako da ćemo u svakom slučaju ostati na megdanu za stvar krsta i slobode zlatne, pa ili pobediti ili izginuti. Jedno carstvo nam u svakom slučaju ne gine. Srećom, naša stvar je sveta, pa ne mari što su nas svi napustili. Ja ne znam kako vam je to zadovoljstvo. I otkud uvijek nađete pravu reč da svim stvarima oduzmete pravi značaj. U redu, priznaj, možda je malo ironično. Ali ironija je spasonosno sredstvo za održavanje kondicije, zdrave inteligencije. Čuva glavu da se ne usija i srce da puno ne omekša. Boško. Pa uči se životu, Boško. Pa život nije jelište i proći ovo levadom. Je tako da je? Jest, tako. Dosta prekini, ne tu, onu našu. Orjabina, rjabinuška, bijelije cveti. Orjabina, rjabinuška, što zgrnulosti. Хорошо, очень хорошо. Ljubi, na spavanje trkom. Nema da padeš tamo. Pazite, šta kažete? Очень хорошо. Pa очень хорошо, nego. Jebem ti ovaj kašpaba zapetljom na ovu. Jebi ga. Sad te nego ne upitak da jeli ja sve hoću, jeli. Kakav oreol sada nosi moja ćerka, jeli. Šta sad izigrava? Mučenico! Pustinjaka, grešnika, svetiteljku, monahinju. Šta? Alo, da, koga? A, ne, gospodin Banović nije ovdje. Da, jeste. Jebe. Šta se dogodilo? Ti znaš običaj, ženski, bračarski. I tebi su bili postavili kao i ostaloj ženskoj deci pletivo neko, jabuku, da se vidi da li ćeš biti zdrava i rumena, ogledalo, zna se zašta, ključeve, da se vidi da li ćeš biti čuvarna, varjaču,
i još koješta. I onda su te pustili. Ti stala, ruke ne pružaš, stisla desnu pesnicu na grudi. Onda odjednom trgneš prostirku na kojoj je sve to ležalo i srutiš na pod! Pred ovim porodičnim većem optužujem za izdaju cara i otadžbine, svoje porodice i svoga muža. Verujem da će porodično veće umeti da je dolično kazni za primjer i za pouku svima. Zato... Dosta si govorio. Dosta si govorio. Za kaznu će uvek biti vremena. Ćeri, čula si svog najstarijeg brata. Ja ne dozvoljavam da je nazivate mojom sestrom, a vama ostavljam zadovoljstvo da je nazivate svojom ćerkom. Vojne Jugoviću, ja sam još uvek glava ove kuće. I nazivat ću njoj svakoga onako kako ja hoću. Ćeri, čula si svog najstarijeg brata. Ustani i kaži šta imaš da nam kažeš. Tebi govorim, čuješ li? Ne šali se. Nisi više dete. Prošle su igre. Šta god je da pokaneš tim čutanjem? Gordost! Šta? Šta izigavaš? O glavi ti se radi, čuješ li? Ovo nije pozorište. Hoćeš da uklonim nekog odavde? Vojna! Strahinju. Hoćeš da ostaneš sama sa mnom? Pa da samo meni kažeš? Polako, kao nekad. Ovo nije ispovedovnica, ovo je porodično veće! Neće progovoriti, ne vredi je nagovarati. I? Šta ćemo sad? Ne čuti ona što joj se čuti, nego što nema šta da kaže. Izdaja uvek zaveže usta u čvor kad se nađe pred licem kazne i pravde. Da je po meni, sve one bi bilo potrebno. Mi smo ovdje da zakon i veru čuvamo. Običaj naših predaka, zakone naših careva. Ne da ih gazimo. Moramo biti složni. I zabrat praviti da to jesmo. Moramo da utvrdimo istinu. I da presudimo. Zato smo ovdje. Znači, utvrdit ćemo istinu i presudit ćemo. Kako da utvrdimo istinu kad ona ćuti? Kako? Da držimo govore ovdje jedni drugima? Treba ja da budem sudija, jeli? Ja to ne umem. Umeš! Sad ćeš naučiti. Gdje si zatakao svoju ženu? S kim i u kakvom stanju? Sve ostalo nije važno. To je ona istina koju treba da utvrdimo. I ne gubimo vreme. Ako ćemo počinjati, onda nećemo počinjati od kraja. Počet ćemo od početka. Lako je reći od početka. Ali gdje je ovdje početak? Ja znam gdje je početak. Čini mi se da znam. Oprosti što ću ga sada pročitati ja.
a molio sam te da ga ne čitaš i ne pošalješ. Ustala sam sveče jutros rano. I dobro. Sve se nešto pitam šta sam to sanjala. Ali izgleda da nisam ništa. Opet ovo jutro ne sluti na dobro. Valjda zbog tog strahinjinog puta, u šta li to odlazi? Ne znaš. Daj Bože da sve na dobro izađe. A ja ću sveče opet ostati sama. Ona će se zatvoriti gore, zagledati one svoje knjižurine. Moli se ti moliš, a? Samo to i znam. Neka, samo se ti moli. Razgovarala sam malo sa svetiteljem. Jeli, pa šta kaže? Danas je nešto mrk, ne odgovara. Dosadilo njemu, ti ga svaki čas tako zivkaš. Nije, sine, on mene zivka. Taman sam počela da prišivam ovu tvoju kićanku. Na šta ti liči ova kićanka? Sva nekako šarena, nikakva. Pa šta ćeš, sad svi ovi takve nose, pa eto moram i ja. Kad je tvoj pokojni otac nekada. Znam. Kad je moj pokojni otac nekada, onda sve bolje bilo, sve drugčije, bolje, zbiljnije, srećnije. I da znaš da je to živa istina. Pa dobro, možda se to tako samo tebi čini, a? Možda, pomislim ja tako ponekad kad vidim kako je ovaj vek nakrivio glavu. Da se on to samo drugčije uznosi. A da u njegovoj glavi mora biti ista muka, ista radost koji nekada. Ostalom, ko će ga znati. Nemoj, molim te da mi izvučeš iglu, jedva sam je udenula. I ovaj konac, kakav sad prave. Malo jače potegneš, on se prekine. Šta je, zbilja ideš? Aha, moram, zove me car u Kruševac. Jest mi neki car. I to mi se zove car, čuješ ti to sveče? Kruševac mi opet prestonica i opet nekako carstvo. Dokle smo doterali. I zašto te zove car? Ne zove samo mene, sve zove svu gospodu srpsku, neki dogovor. Na bome, opet Turci, opet dogovor. I baš ti moraš da ideš. Moram, da. Da bome, ti što moraš, to i hoćeš. A oni što te zovu, oni drugčije. Ono što hoće, to i moraju. A onda to mora i ceo svet. Sede i izmišljaju šta im se hoće. Ma čigra je on, sine, čigra. Kažem ti, pravi je mačor, taj tvoj car. Gospodar, pa vreme je da krenemo, gospodar. Čekaj, Milutine, popni se gore i vidi je gospođa u stalaku. Jeste zamolio da siđe. Ako nije, ne uznemirava je. Ne uznemirava je. Opet neće s tobom. Neće. A zovu je. Zovu i tebe, pa i ti ne ideš. Drugo sam ja, šta ću ja njima? Zašto ona tako, sine? Ja sam to tako, majko. Znaš ti dobro šta ja pitam? Zašto ona uvijek tako odsutna, tako daleka? Jesmo li je tuđi, krivi, jesmo li je nedostojni, šta li? Kao da je od nekog drugog sveta. Vidiš, ona jeste tako od nekog drugog sveta. Je li? Valjda zato što je kuća njenog oca sada silna. Što su veliki, što su jaki. Mi smo od starijeg i plemenitijeg roda. Oni su Skorevići. Tek od skora počelo da drma ovom zemljom koja je propala i raspala se. Ti znaš da ja tako ne volim takav razgovor. Izgleda da se nas dvoje jednom oko toga moramo objasniti. Objasni mi, sine.
Ja ništa drugo i ne želim nego da razumem zašto ja na nju uvek gledam tako kao da je se plašim. Od kakvog je to na drugog sveta? Kakvog drugog sveta? Pazi, ne može to tek tako da se kaže. Pretposlednje dete u toj čudnoj kući, sestra Milica postala carica, braća svi nekako jednaki, ambiciozni, sve idovati politika, država. Ona rasla sa strane, usamljena, svoje, nešto svoje, nešto drugo hoće u životu. A ne zna šta. Ljubav nije ono što se hoće ili neće, ljubav je ono što se mora ili ne može. Vidiš, ja o tome ipak mislim nešto svoje. Sva je stvar u tome što vi nemate dece. Dece bi vam trebalo. Biće, majko, obećam, šta? Sve! Gospođa je zamolila da javim da je ustala. I još je zamolila da ne krećemo na put dok ona ne siđe. Baš tako je rekla. Baš tako, zamoli lepo da ne krećete na put dok ja ne siđem. Dobro, hvala ti. Gospodaru, ja sam spreman. Čekaj, ti ostaješ ovde. Kako to? Ti ostaješ ovde. Pa gospodaru, tvoj otac nikud nije išao bez mene. Pa gospode, sramota je da ideš sam. Kažite mu vi, gospodarice, opasno je. Gde? Ostaješ ovde, pazi na sve, ovde si potrebniji. Povedi ga sa sobom. Povedi ga sa sobom. Vidiš da crča od želje da vidi Kruševac, novo carstvo, očicama svojim radoznalim da malo prošla. A i tebi će dobro doći. Ostaje ovde, rekao sam već. Dobro, ti vidiš kakve su vremena, a? Vidim. Pazi na sve. Razumeo? Dobro jutro. Dobro jutro, da. Rekla si da ne krenem pre nego što siđeš. Da, i hvala što si čekao. Ali još nisam bila završila pismo kad si hteo da kreneš. Sada je gotovo. To je za moju majku. Nisi ga zatvorila? Nisam. Želim da ga i ti pročitaš. Nema potrebe. Ima. Nema. Ima. Nema. Ima. Nema. Ima. Pročitaj ga glasno. Želim da i tvoja majka čuje šta u njemu piše. Nećeš da ga pročitaš glasno. Onda ću ga ja pročitati. Draga majko, pišem tebi, a ne ocu ili braći, da i ne spominjem sestru do čijeg carskog dostojanstva njegova nevažna sadržina ne bi mogla ni da dospe, jer otac bi ga pročitao i zevnuši napravio neku ironičnu primedbu, a braća i onako obuzeta sobom u svojim dvorskim važnostima teško da bi ga primila k znanju. Pišem zato tebi, jer si me ti ipak rodila, pa će to možda biti dovoljan razlog da mu pokloniš bar malo svoje dragocene pažnje.
Pišem ti da znaš kako smatram da ne dugujem nikome ništa. Gospodar sam svog života s kojim ću da učinim šta god hoću. Zaboravljena od svojih, tuđa ljudima među kojima živim. Čekaj. Pa ti si nas zaboravila, a ne mi tebe. Kako možeš tako? Za 3 godine nijednom nisi obišla svoje. A mi smo dolazili. Koliko smo puta bili Boško i ja. Dolazili pa i prestali. A to što za nas kažeš da smo ti tuđi, to neka ti Bog i ovaj svetac ovdje oproste. Da li si se ikad zapitala ko je za to? Zaboravljena od svojih, tuđa ljudima među kojima živim, odlučila sam da prekinem ovo lažno stanje jednog nesporazuma i da se povučem u manastir. U manastir, kaže. Baš u manastir. Ne činim to iz preterane pobožnosti, niti želje za mirom. Šta će mi mir, niti iz čiste, duboke skrušenosti srca? Mi, Jugovići! Ti to, majko, najbolje znaš, skrušeni nismo u laičkom mazohizmu Boga čina, nema ničeg svetog. Činim to da još bolje i dublje pokopam svoj neuspeli i pogrešno otpočeti život. Želim još da znaš i to da mi Strahinja nije ništa nažao učinio i da sve to s njim nema nikakve veze. Ovo je posljednje pismo koje vam piše ona što je nekada bila vaša kćer. Kamo lepe sreće da je to Njene i naše. Bila je velika glupost, ćerko. To što si htjela da uradiš. Eto, ispalo još veća glupost što to nisi uradila. Baš je pametno udešen ovaj svijet. Šta sad? Šta sad cijela ta prepiska treba da dokaže? Da ona nije znala šta će u životu i od života. To mi to znamo. Svoju neodgovornost, lakomislenost, nedostatak karaktera, porodične časti, svu svoju pokvarenost. Sve je to ona tako lepo dokazala već nekoliko dana posle tog pisma. I šta onda ono treba da dokaže? Jedna bitanga, najgori od najgoreg, pljačkaš, sitni ološ sa par takvih oko sebe za pola sata od buduće monahinje napravi svoju kurvu. Najmlađa Jugova ćerka, Caričina sestra, izdala je svoga cara, svoju porodicu, svoje srpsko ime i postala je kurva! Da, ista monahinja sama je skočila u njegovo naručje. Čovjek tražio otkup, a ona, hop, sama mu skače u naručje. I šta tu ima da se govori? Sve je jasno. Jaki su ti to dokazi? Dobro, zaboravljaš pritom da je taj tamo upao i pobio sve živo. Pa zato će mi on posebno platiti. Zapamtit će on Vojina Jugovića. Mi Jugovići ne praštamo. Vojine, uzeo bi je tako ili ovako, milom ili silom, sve jedno. Nije sve jedno! Stvari jeste u tome što nije sve jedno. Zašto se nije opirala? Zašto se nije ubila?
Neka ju je silovo, neka ju je i ubio. Bila bi to nesreća samo za našu kuću. Ovako je nešto mnogo gore. Ovako je sramota. Nesreća može da se podnese, sramota mora da se zbriše. Završa zato o čemu je reč. O ugledu ovog porodičnog veća. O ugledu ove kuće koje ste vi glava. O ugledu cara čiji ste tast. Vi uvek sve umete da objasnite, a sad ćutite. Niko ništa ne sme da zna, za ne shvatate. Pa šta da radimo, tu se ništa ne da sakriti. Sve se može sakriti. To je bar lako. Nije lako, to je prvo, to se mora. Drugo, gdje si zatekao svoju ženu? S kim i u kakvom stanju? To hoću da čujem, da to niko ne spori. Sve vreme samo to i hoćemo da čujemo. Kakve? Ne želim o tome da govorim. Što onda? Reći o tvojoj sestri! Čini mi se, ako više nije tvoja sestra, ona je moja žena. To niste pomislili, jer? Tvoja žena? Da! Što je onda nisi bolje čuo kad je tvoja žena da ti ne pobegne? Lakše, malo. Vojne! Ti si čovjek od zakona, čuo si kakav je sada stav. Moramo svi biti složni ili se bar praviti da to jesmo. To smo postali duhoviti. Pazi dobro! Prekini. Šta da pazim? Treba nešto da pazim, ja? Jel? Šta treba da pazim? Ja treba nešto da pazim. Šta da pazim, a? Pazi dobro, ti bih hteo! Ti sigurno ne znaš šta bi ja hteo. Što se dereš, bre? Što se dereš? Imajmo kulturu dijaloga. Da se čujemo kad govorimo. Govorimo jedan po jedan, evo ja ću prvi. Ti bi teo posle svega? Čega to svega? Evo teo posle svega! Daj, ne prekini! Prekini! Strahinja je rekao. Ajde sad, ajde, šta je Strahinja? Ej! Strahinja. Ovaj put je vojnu pravu. Moraš da govoriš, Strahinja. Moraš. Ej, izvini se. Uči se životu, zete, uči.
da u svojstvu najstarijeg muškog člana porodičnog veća svima postavim jedno pitanje. Mogu? Molim vas da odgovorite kratko i jasno. Je li ova žena od svoje volje pošla sa onim Turčinom i postala mu ljubavnica? Oče? Čini se u svemu da jest. Boško, tebe isto pitam. Jest, ali ono što ne znamo to je zašto je to uradio. To i ne pitam. Strahinja? Jesi uradila to što Vojin pita? Zadovoljan? A? Jesam, strašno sam zadovoljan. Dobro. Ima li neko nešto da doda? Nema? Dobro. Onda smo najzad utvrdili istinu koju smo do duše i ranije znali. Dobro, dalje razgovor nas ne bi vodio ničemu, zato predlažem da se povučemo i da donesemo odluku. Oče, molim vas da zaključite većanje, da se povučemo i da donesemo odluku. Oče, da se povučemo i da donesemo odluku. Čekaj! Dobro. Zašto si to uradila? Možda si htjela da nešto zaštitiš. Da nekoga spaseš. Da bude manje krvi. Da sačuvaš Strahinjinu majku. Kuću. Reci bilo šta! Pogledaj malo oko sebe. Misliš li da je njima lako? Ha? Ili meni? Progovori. Zajeca. Nasmej se. Narugaj, makar samo nemoj da ćutiš, molim te. Slaži nas makar. Pa progovori nešto. Progovori nešto! Hoćeš li da te ja molim da govoriš? Evo, Oče. molim te, govori. Ovo nije pozorište. Ne! Odakle vam ta kamena srca? Te proklete tvrde glave! Ajdemo odade. Tu se ništa više ne može. Strahinja, Ja ne idem. kako to ne ideš? Tako lepo ne ide, morao bi da znaš da ja nisam član tvog porodičnog veća, ja sam glava svog porodičnog veća, takav je zakon. Dobro. Kad je takav zakon, onda u redu. Samo pazi. Svaka pomoć izdajniku, svejedno kakva, ravna je izdaji. To da paziš. I o tvom ugledu se radi. Dragi naš Zete.
Zašto im nisi rekao sve? Sada će me oni osuditi. Kako to samo Jugovići znaju. Teško do dna. To mogu da izdržim. Ono što ne mogu da podnesem je da i ti nisi sa njima. Ti koji jedini imaš pravo da sudiš. Ja ne želim da imam to pravo. Jedino što bih želeo da znam, to je... Želeo bi da znaš da li sam zaista bila ljubavnica Vlaha, ali da! Ne! Njegova ljubavnica! Ne! Zašto? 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 Da li si to Da li sam to uradila iz ljubavi? Ne! Nada? Dakle, gde su pare? Ko ste vi? Ja? Ko sam ja? Ovo ti je dobro? Čuješ li ti nju? Ko sam ja? Upišala si se tu od straha. A teraš! Inat! Ženi! Hajde da ti kažem kad me tako lepo pitaš. Golden night, I found it waiting. Golden night, the white and clean. Golden night, no time for sleepness, but a bad jack is slow bringing down. My name is
Vlahalija ovdje. Evo radi. U redu. Dakle, curo, ja sam, kao što rekoh, Vlahalija. Zovu me, a imaju i zašto. Strašni Vlahalija. Strašni Vlahalija. Jesi neka čula za mene, a? Jesi, sigurno jesi, a? Kako vi to upadate u tuđu kuću? Iz koje ste vojske? Turske! Mare, kakve vojske? Ja idem pored vojske, a? Iza vojske! Iznad! Ispod! Kroz! Sam se bijem i sam sudim. Znači i sama. Baš mi je žao što nema onog tvog Strahinje. Ostao mi je nešto dužan dok smo bili mali, ali dobro je što je tebe ostavio, to je dobro. Dosadili mi ove klube ove seljančure. Dobro je što je tebe ostavio. Ne volim mršave žene, ali ima u tebi nešto. Ajde, otkrij malo to. Čuješ šta kaže, pokazuj sise. Ako se samo makneš. Juj. A šta ti tu meni ženska? Ajde, napraviš. Evo, neću. Ajde! Evo, ne, smiri se! Neću ti ništa. Ako neko ima pravo da te ubije, onda to može samo da bude ja. Evo, neću ti ništa. Samo ti meni kaži gde su pare. I ja idem. Golden night, found a witness. Golden night, do wanna please. Golden night, no time for sleepiness. What have I got? A kiss for bringing to his knees. Golden night, found a witness. Golden night, do wanna please. Golden night, no time for sleepiness. But a bad kiss for bringing you to his knees. You never know! Stan! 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 Pic! A, staj! Staj, ko neću! A? Onda me ubij! Tebe da ubijem, ja! Ubi me! Tebe da ubijem! Tvi! Žene ne ubijam. Njih volim, ako hoće. A ako neće, onda ih opet volim. Ali više volim kada neće nego kad hoće. Ali manje više sve hoće. Sad ćemo sad! Sad ćemo sad! Joj, imaš divne zubiće kao mačkica. Baš mi se sviđa. Strašni Vlahalija. Ti si kopile! Tursko! I štene! Nad ženama se inačiš. Jeli? Kopile. Kopile, kažeš, jeli? Jesam! I to dvostruko! Ni majka ne znam ko mi je. A šta je si rekla? Da! Kao pas sam se vukao od kuće do škole i čekao da mi jedna takva gospodska ruka baci parče hleba, ali ne više! Ne više! Allaha mi! Sad uzimam sam sve što hoću i čega se dočepam. Misliš da si se mene dočepao, jeli? Dočepao sam te sve! Ti! Uzet ću to! Ajo!
Žena se ne uzima pravo. Žena se daje, čak ni to ne znaš, jeli? Poći ću s tobom. Znam da možeš da me ubiješ. Znam da možeš da me siluješ. Ali ja ću poći svojom voljom. Zato što ja tako hoću! Biću ti žena, kurva, što god ti hoćeš. Ali ja hoću silom! Baby! Silovat ćeš me jednom! Dva puta! Bravo! Da ćeš me ubiti, jel? Jeste, zadavit ću te ovim rukama! Da, da vidim da li su strašne te ruke, što će me zadaviti. Ma šta ti imaš, dakle? Dobar dan, mama. Mama! Nemoj da mi spominješ tog tvog! Inače... Ostavi je! Kažite, Strahinji, da odlazim sa ovim čovekom svojom voljom. Lepotice. Zmijo. Kurvo. Znala sam ja da ti je duša crna. Nosit ću te na svojim rukama. Ne idite, gospođo. Sramota je. Što ćeš ti? Bum! Usro si se? Jesi se usro? O jesi! Usro se! Zlato. Gold. Golden night, found with golden night, do what I'm pleased. Rekao si da ćeš me na rukama nositi. Hajdemo odavde! Будь здорова, как корова, и счастлива, как свинья. Neću ni tebe. Iz njene pogane ruke. Neću. Prokleta! Prokleta da si! Prokleta! Šta sad misliš? Mislim. Kako je to čudno. Nekakav... Nekakvo čudo Bog zna odakle upadne odjednom, kao iz sna. I polomi sve. Polomi život.
kad se tako polovi život, onda je to strašno. Da praštam! Da sudim! Baš je pametno udešen ovaj svet, rekao bi tvoj otac. Neka svi ustanu. Rekao sam neka svi ustanu. Boško, postavi je na noge. Porodično veće odredilo je mene da saopštim odluku i ja to evo činim. Jedan član naše porodice, kome su Bog i sudbina odredili da se nađe uz prestolje ove zemlje, u njenim najsudbonosnijim trenucima počinio je dvostruki zločin. Zločin izdaje i zločin preljube. Počinilac je svoje delo priznao svojim ćutanjem i svojom nemoći da se brani, a opsadno stanje u kome se naša država nalazi i čast naše porodice zahtevaju najstrožu kaznu. Ona se zna i utvrđena je davno običajima i zakonima naših predaka. Za zločin preljube kazna je sečenje obe dojke. A zločin izdaje traži da prestupnik bude rastrgan konjima na repove. Kako je zločinac pripadnik najvišeg plemstva. Kako je zločinac pripadnik najvišeg plemstva, pravo suđenja prinadleži samome caru. Porodično veće je odlučilo da zamoli cara da teški i sramni zločin teško kazni, ne uzimajući u obzir porodično srodstvo i ne osvrćući se na okolnosti da je prestup učinila žena. Čast naše porodice mora biti očišćena onim čime se časti čisti, a zastrašujući primjer mora biti dokaz naše nepotkupljive pravednosti. Naša lična osjećanja s tim nemaju i ne mogu da imaju ništa. To je sve. To je sve što imam zvanično da saopštim. Još noćas ćemo razglasiti istinu. Celu, celcatu, i to mi, svima. Do carevog izricanja presude prestupnica će biti zatvorena u podrumima naše kuće i da niko s njom ne sme stupiti u bilo kakav dodir. Izdaja uvek dođe iz srca. Zato i jeste strašna. Žigostat ćemo je žigom izdajnika, izbrisati iz porodice, izbrisati iz srca. Onaj ko može, vojne! Onaj ko ne može, mora! Dobro. Sad je ostalo malo vremena da se oproste. Evo, ja ću prvi. Ti znaš običaj, ženski, vračarski. Tvoja majka drži do svih naših običaja. Još u našoj staroj kući je to bilo. I tebi su bili postavili, kao i ostaloj ženskoj deci, pletivo neko, jabuku, da se vidi da li ćeš biti zdrava i rumena, ogledalo, zna se zašta, ključeve,
da se vidi da li ćeš biti čuvar na varjaču i još koješta. I onda su te pustili. Mi svi gledamo, čega li ćeš da se mašiš? Ti stala, ruke ne pružaš, stisla desnu pesnicu na grudi, eto tako kao sada, i ne otvaraš je. Onda odjednom trgneš prostirku na kojoj je sve to ležalo i skutiš na pod! A i drugu jabuku. Treću me konj zanese. Dosta, ajde, dosta. Konj zanese, Bog nanese. U toj gori beli dvori, krivim perjem pokriveni. Kitom svilja zatvoreni. Pred njima je devojčica. Pozvao bih je, neće hteti. Oto bih je. Neću hteti. Neću hteti. Zašto je? Manijače! Vi da zakon i veru štitite običaje naših predaka, zakona naših careva, a? Vi takvi kakvi ste! Vi da donosite odluke o nečijoj sudbini! Vi istinu da tražite, da sudite, jeli? Jesi ti pijan, šta ti je? Aj sad čuti malo, pusti mene da govorim, slušam ja vas već dugo i cijelo ovo porodično veće i presudu. Sad slušajte malo i vi mene! Moja je loza starija od vaše! Moje je plemstvo višega ranga! A što si je dovodio ovamo? Što sam je dovodio? Da utvrdimo istinu! Zato smo ovde! Učim se životu. Život nije što i poljem kreće. Što i poljem! Sreći. Vi kažnjavate. Ja. Ne. Ja razumem čak i kad ne razumem, jer ja sam nemoguć čovjek, jeli, a? Ko tebe uopšte nešto pita? Ko tebe uopšte nešto pita? Šta se dereš? Šta se dereš? Imajmo kulturu dijaloga. Slušajmo se. Govorimo jedan posle drugog. Evo ja ću prvi. Puk, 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 puk. Puk! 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 Vojne! Ljudi! Jednom počnu da upravljaju drugim ljudima, odjednom im se tako malo suze zenice izgube smisao za razlike, mnogo viču. I kako vi ono rekoste, što ti je cilj, viši, to ti je čovek niži i što sve više u daljinu gledaš, to sve manje oko sebe, vidiš, vi ste krenuli neku daleko preko svojih ili bar preko mojih snaga. Moja je priča mala u toj vašoj velikoj priči. Imaš ti nešto važnije da nam kažeš? Imaš ti neku važniju priču da nam ispričaš? A? Imam. Imam. I važnije.
Bravo. Veoma romantično. Vidiš? Vidiš? Ljubav uvek može više nego što može. Šta si ti? Šta si ti? Muž! Gospodar! Vidiš, dragi naš zete, ti koji si od starije i bolje loze nego mi. Vreme u kojem živimo je, hvala na pitanju, odlično. Sjajno! Nikad bolje! Samo si ti u tom vremenu slabić. Kukavica, ti si... Pi! Zato ne možeš je vratiti. Ne možeš! Šta bleneš? Ne možeš! Jer će prvo svet brbljati svašta. Drugo, čuo si presudu. Neke vodi. Hoće. I nek radi s njom šta hoće. Samo strahinjice, onda više nisi naš. Zete, uči se životu, zete. Pa život nije jelišto i proći ovom livada. Polje, tata. Polje. Corazón, sin pudor.
Milutine! Milutine! Kućo stara! Milutine! Kon je došao u boj na Kosovo. Od ruke mu ništa ne rodilo. Rujno vino, ni pšenica bijela. Ne ima od srca poroda. Rđom kapo, dok mu je koljen. Bravo, Mari! To! Bravo! Uči se životu, mali! Jebem. Evo ga! Ha!